Admiral Bet ti nudi fantastičan bonus dobrodošlice od čak 3000 dinara bez depozita. Registruj se i pokupi odmah 1500 dinara za slotove plus 1500 dinara za klađenje. Admiral Bet, više od igre. Veliki pozdrav svim pratiocima TV Angla, nalazimo se u Medulinu gde se upravo održava FNC 16. Sa mnom je prvi čovek i osnivač FNC promocije, Dražen Forgač. Pozdrav Forgi, dobro mi došao. Pozdrav tebi, pozdrav svim prateljima TV Angla. Kako si Forgi, šta se radi? Pa evo, sad sam malo napet, treba upravo Tomo izaći, pa znaš kako je main event i to, nadam se da će sve proći u najboljem redu. Evo, do sada su borbe top, vrhunske ispale i mogu biti samo zadovoljan. Koliko smo problema imali s ovim kardom, mislim da je na kraju ispalo više nego dobro. Slažem se, to borbe su nadmašile sva očekivanja, videli smo stvarno u nekim borbama jako visok nivo MMA-a, prevashodno Sičaja i Mert Ozdemir, kako se već zove, i sada Gievgadze Capone, pritom bilo još dosta dobrih i kvalitetnih nastupa. Znamo, mnogo je problema bilo s Medulinom, prvo je pomeren datum, onda pet ili šest borbi je kompletnih otpalo s eventa, ali na kraju eto izvuko se maksimum i ovo izgledalo skroz korektno i dobra uvertira za ono što nas očekuje 1. juna u Beogradu. Pa apsolutno, kažem, vrhunski je sve ispalo, evo još ostao main event, ali ovo do sada top. Veljko Aleksić možda nije imao protivnika koji je bio na njegove razine, ali je pokazao vrhunski izbilja performans. Fabijan je ostao u čudu, došao, kaže, ovo nisam vidio godinama od Petra Sijana, takvu stojku, tako da jedva čekam da Veljko dođe da sa adekvatnim protivnikom. Mislim, za prvi meč je ovaj protivnik naravno adekvatan, ali jednostavno je jako, jako kvalitetan. Aleksić, treba ćemo se potruditi da unađemo boljeg protivnika. Znaš sam da je tu bila zamjena i tako dalje, jednostavno, ali evo. Ovo sve dalje je bilo vrhunski geganje, riješio čovjeka kojeg nije niko završio, apsolutno spektakularno na brzinu. Tirke odradio top meč. Evo, Ramos je možda ono što se kaže nije bilo za publiku koja ne vole toliko hrvanje, parter, bilo nešto napeto. Ali on imao najveći ispit u svoj karijeri. Apsolutno, imao je i to čovjeka koji zna šta radi, vidilo se odmah, ali jednostavno fizičkom snagom je uspio to krenuti na svoj mlin. Ali ove borbe sada dalje su digle publiku na noge, zbilja atmosfera je vrhunska, kako se zove, Gievgadze je zbilja vrhunski pružio, Capone, tvrd ko vrag, jednostavno vrhunska borba. Nećemo mnogo pričati o Beogradu, doći u Zagreb pa ćemo konkretno pričati samo o tome i o mečima koje nas očekuju. Najveći event definitivno u ovim prostorima, borbe su spektakularne, 10 borbi je potvrđeno, još uvijek nećemo ništa pričati o njima dok vi to zvanično ne objavite. Možemo samo da apelujemo na sve da požure s kupovinom karata, iako je prodaja karata krenula baš jako, prodato je par hiljada pre nego što je bilo šta objavljeno. Možemo stvarno da najavimo da će nas očekivati vrhunski event, vrhunski spektakl i nešto što mislim da je MMA publika u ovim prostorima još nije videla. Pa mislim, abnormalno je, prodaja je više nego dobro krenula. Mi smo, ja mislim, upravo sad nadmašili po gate-u, pionir, tako da prodaja ide vrhunski. Ove najbolje karte su gotovo i otišle, VIP-ovi su, ne znam, ostalo par karata u parter, parter nestaje brzo, tako da oni koji žele nek požure, koji žele te najbolja mjesta moraju požuriti zbilja sa kupovinom. I to je to, očekuje nas vrhunski spektakl, mislim da će biti puna arena i nešto još neviđeno. Fight card je najbolji ikad, mislim najzanimljiviji u regionalnoj publici, na stranu UFC i KSV, ali kad imaš ovakav card, ti ga znaš cijelog, mislim da je to nešto što teško se može nadmašiti. Znači ikada ponoviti? Teško i nama će to biti nadmašiti, zadali smo si jedan veliki level, smo si postavili s ovim kardom, ali obećajem da ćemo se truditi svaki event dat što bolje možemo. I to je to. Mislim, idemo dalje. Rekao sam ti da dodajemo gas, to se sad i vidiš da se obistinjuje. Sad krećemo i sa snimanjem fona. Dolaziš u Zagreb, bit ćeš tamo s nama i jedva čekam da to krene. Mislim da će to biti još jedan push, jedan poguranac za cijeli MMA u regiji, jer kad su Vaso Pejić tu kao trener i ekipe, znaš da su sve borci vrhunski i ovi mladi koji će biti u timovima, tako da jedva čekam. Što se tiče najave za Beograd, vrhunska najava, filmska priča.
Pa evo, znaš sam, bio si tamo, imaš ulogu svoju jako dobro. Služio sam. da. Odradio si to maksimalno profesionalno i upravo sad mislim da je premijera filma i jedva čekam da vidim reakcije fanova. Mislim da će biti svi oduševljeni. Neću te puno zadržavati, ostavit ću te da uživaš u Tominoj borbi i da gledaš najavu. Mi se vidimo za koji dan u Zagrebu, malo ću ti objaviti borbe pa ćemo detaljnije pričati o njima. Hvala ti što pratiš, pozdrav publici, vidimo se brzo. Hvala puno svima na pažnji, ovo je bio Dražen Forgač, prvi čovjek FNC MMA promocije. Mi se vidimo sa ostalim akterima FNC 16 događaja i za nekoliko dana očekujte novi intervju sa Draženom Forgačem gde ćemo eto analizirati i proći kroz ceo fight card koji nas očekuje na FNC 17 u Beogradu.